Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ponovo reagujemo na najnovije epizode Skibidi Toilet Zombie univerzuma. Znači, ovo je univerzum gde vlada neki opasan zombie virus koji je zarazio kameramene, Skibidi Toilete, naučnika, svakog moguća, mislim nije svakog mogućeg, ali veliku većinu. Tako da, izašle su nove epizode, a mi idemo odmah da ih pogledamo. Ali pre toga, hajde da se podsjetimo šta se desilo u prošloj epizodi. Pojačat ćemo malo i ajde da vidimo šta se desilo. Dobili su ovu pušku. Aha. Ne sećam se tačno šta se desilo. Vidim sad je izašla i najnovija epizoda, tako da pogledat ćemo i tu najnoviju. Lele. Lele, malo je sada glasno. Sećam se da je onaj Dark Speakerman zaražen sa tim zombi virusom. Tako da vidjet ćemo šta će da se desi sa njim. Beše, potukli su se G-Man i naučnik, tako nešto. Da, evo gastro, Skibidi, zombi, da, zombi. Lele, brate, mili, šta je ovo? Okej, evo je puška. Apsolutno se ne sećam šta se desilo, ljudi. Apsolutno se ne sećam, ne znam zašto. A znam da je bilo jako zanimljivo. Okej, izgubio je ruku Astro Skibidi. Ou, šta se beše sad dešava? Au, on se teleportuje. Jao, da, puška treba da se napuni. Okej, ou, koliko je brz. Lele, bacio je auto na nas. Okej, izbegli smo. I, lelelele, nekoga je pogodio, nekoga je uništio. Je li to G-Man? Da, evo ga, G-Man. On još uvek nije zaražen, ljudi. A, nije mrtav ovaj Astro. Nekog zove, nekog zove. Ou, i to je naučnik, zombi naučnik, pogledajte ga. I tu smo završili prošlu epizodu kad smo reagovali na ovo. Gledajte, ovdje su trebali da se potuku njih dvojica, a danas ćemo to da vidimo. I da, još se neko pojavio ovdje, pogledajte, neko je uzeo ovog kameramena. Ovo. I rekli ste mi da je ovo neki SCP, ljudi. I ovdje još neko postoji, ne znam ko je taj. Ovo je nova sedma epizoda, ljudi. Znači, da, ovdje se pojavio naučnik. I ajde da vidimo šta će još da se desi sada. Da li će da se potuku? Ou, hoće! Lele, krenu... Rascepao mu je glavu na dva dela. Ali naučnik se regenerisao, ladno. Regenerisao se, kako? Koliko je jak! Ou, ajmo G-mene, sada fora je u ovoj seriji da smo se mi kamerameni i Skibidi Toileti sjedinili protiv ovog virusa. Protiv onih što dolaze da unište valjda svet ili šta već. Lele, pade G-Man, jel si živ? Valjda je živ. Okej, bacio mu nešto, ou, pojačao se, sad je jači. Okej, ou, gledajte sad ima, lele... Molim? Ima ruke. Šta se ovo desilo sa njim? Uništio Astro Skibidi Toileta. Ko će sada pobedi između naučnika i G-mana, ovog ultimativnog G-mana. Jao, nešto nije u redu. Ne, teleportuje se. Lele, ubit će naučnika. Lele, gledajte kako dobro izgleda kod Transformers. Okej. Nestao je, pobegao je naučnik, ljudi. Pobegao je naučnik i vratio se u običnu formu. I vratio nam je pušku. Okej, znači sa ovom puškom možemo da napravimo da G-Man bude neverovatno jak. Evo ga, ovaj je još uvek živ. Šta, Skibidi ne želi da... Čekaj, šta? O, uzeli su, verovatno hoće da izleče Astro Skibidi Toileta. O ne, kameramene, jel si živ? Jesi, nadam se da jesi, nadam se da je sve u redu. Okej, šta je ovo? Šta? Molim, SOS? Okej, nekome smo poslali SOS signal. O, neko izlazi iz zemlje, neko izlazi iz zemlje, to su zombi. Ne. Imamo još jednu epizodu da pogledamo, ali ajde prvo da pogledamo ponovo ovog G-mana na šta liči, gledajte ga. Apsolutno, zbog one puške se pretvori u neverovatnog G-man robota. Ja ne mogu da verujem kako dobro izgleda ovdje, pogledajte ga.
bukvalno ko neki Transformers, samo mu fali još telo i noge. Gledajte ovo. Ovo je nevjerovatno. Ok, ljudi, gotova je 7. epizoda, upravo je izašla i 8. epizoda, tako da idemo da pogledamo i 8. To je to, znači ove ruke izlaze iz zemlje, a to su sigurno zombi kamerameni. Ou, neko nas je uzeo. Neko nas je kidnapovao. Ok, gde smo? Ou, TV žena! Dobro, TV žena, ona nas je spasila izgleda. Gledajte koliko zombija tamo. Ok, šta? Šta je to? Neka... Neko naselje, ljudi. Neko naselje. Gledajte koliko kameramena i... Kamerameni i Skibidi Toilet i ovdje žive apsolutno zajedno. Sjedinili su se izgleda skroz, ljudi, kako bi pobedili te zombije. Ovo je neverovatno. Ovo je bukvalno ko neki grad kameramena i Skibidi Toileta. Ovo, evo ga... Ovo, Speakerman Titan, konačno smo ga vidjeli u ovoj seriji. Konačno smo ga vidjeli u ovoj seriji, ljudi. Jel to bio Astro Skibidi Toilet? Čekaj, ne mogu da vidim dobro. Jel to Astro Skibidi Toilet? Ne znam da li je to Astro Skibidi Toilet, ja mislim da ipak nije. A, nije, ovo je neki drugi Skibidi Toilet. Valjda, nisam siguran baš. Nisam baš toliko siguran. Ok, šta? Aha, hoće pušku, dobro, evo ti puška. Lele, evo ga TV man. Lele, kakav TV imaš? Imaš neki novi... A nije, običan TV ima. Mislio sam da ima kao neki novi TV, ali u stvari je to isti kao i pre što ima, okej. Okay. Dobro, the object, the filer, virus? Virus 19. Ou, zarazili su i kompjutere, ladno. Ovaj virus može i kompjutere da zarazi. Jao, zarazilo i kameramena. Ne, sad će sve da zarazi unutar ovog energetskog polja. Ovo celo... O ne. Ovo celo naselje će sada bude zaraženo, ljudi. Ne. Dobro, imamo jetpack, možemo da pobegnemo. Lele! Ne, Speakerman, ako bude Speakerman zaražen, gotovo je. Okej, preživio je nekako. Preživeo je nekako Speaker... O ne, zarazio se. Ne, gotov je Speakerman. Samog sebe će. Molim? Kako se to zarazio Speakerman? Čekaj bre. Došli smo tu, gledajte, nešto sa rukom mu nije u redu. Da, hoće samog sebe. Izgleda zombi, virus na... Hoće da napravi da... Da, un, kao pucaju u sebe. Ljudi, ja ne znam kad izlazi sljedeća epizoda ovog zombi univerzuma, ali kad bude izašla, gledat ćemo je obavezno. I to sad čekat ćemo nekoliko epizoda kao danas da izađu i onda ćemo da pogledamo. A vama, ljudi, ako se sviđa ova serija i ako vam se sviđa ovaj video i ako hoćete da još reagujem na ovakve videe, upalite jedan like, pišite mi komentarima na šta bi još mogao da reagujem. Hvala vam što ste stigli do ovdje, hvala vam što ste pogledali video, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav, ljudi!